Sava promenada je proteklog vikenda bila centar sportskih dešavanja namenjenih najmlađima. Rvač Davor Štefane, koji nas je u Riju obradovao zlatnom olimpijskom medaljom u rvanju grčko-rimskim stilom, družio se sa posetiocima ovog beogradskog šetališta, ali pre svega sa beogradskim osnovcima. Pre svega dobar dan svima i želim da vas pozdravim i drago mi je, pozdravljam sve posetioce Sava promenade i jednostavno meni je drago i zadovoljstvo mi je kad mogu da omogućim ovako nešto, da budem sa osnovcima Beograda i jednostavno meni su deca uvek na prvom mestu, da kažem, jer od njih očekujemo da stvorimo neke nove šampione i jednostavno zato sam došao danas da im pokažem u stvari kakav je sport rvanje i jednostavno ovde mesto Beograd na vodi je jednostavno izvanredna stvar i mislim da ovde na ovim prostorima će moći da vežbaju na otvorenom i da jednostavno to je na prvom mestu, ja kažem, sport je zdrava stvar, a čim si napolje na otvorenom to je još zdravije, da kažem, a ne u sali i eto danas ćemo moći ovde da pokažemo u stvari šta je rvanje i da se družimo sa njima. Najmlađi, kao i oni nešto stariji, imali su priliku da se fotografišu sa šampionom, dobiju njegov autogram, ali i da učestvuju u javnom treningu i saznaju male tajne zlatnog srpskog rvača. Štefanek je posetiocima Sava promenade pokazao osnovne elemente rvačke veštine, nakon čega je usledila i kolektivna demonstracija vežbanja na obali Save u sparingu simulaciji borbe Davora Štefaneka sa partnerom. Danas smo ja i moj brat držali jedan malo kraći trening, demonstrirali smo malo kakav je sport uopšte rvanje i zaista sam počastvovan sa time što sam pozvan ovde i što ljudi prepoznaju posle tih olimpijskih igara. Eto, trebalo je da se desi da donesemo olimpijsko zlato da bi mogli da nas promovišu i da bi bili ovde, da kažem, da bi mogli da promovišemo taj naš rvački sport koji je najtrofejniji olimpijski sport u Srbiji i eto, pokazali smo malo par zahvata dečici, malo sam se jaravao sa njima, malo su me bacali, malo sam pokazao kako radimo snagu, neke vežbe snage na otvorenom, uglavnom družio sam se s njima. Ja kažem da bar 10-ak dece dođe sutra na trening, ja sam napravio jednu veliku stvar za rvanje, ja mislim. Ali interesuje ih rvanje, interesantno im je, svi su hteli dobrovoljno da se rvu sa mnom. Pokazao sam im da to uopšte nije grub sport, da to ne boli, da je jednostavno koliko je to u stvari lep sport. Za beogradske osnovce bilo je organizovano i takmičenje u više discipline. Štefanek je sve vreme ostao uz male takmičare, bodrići ih i savjetujući ih kako da stignu do pobede. Na najlepšem prostoru u Beogradu svi su uživali u druženju i promociji sporta.
Danas je bilo predivno, deca su mi iznenadila pozitivno, naravno. Ljudi ovi koji su organizovali sve ovo zaista prijatni. Ovo je, da kažem, jedan lep izlet moj, da kažem, i ovo će mi ostati sigurno u sećanju i znači zaista su me pobedili su, znači oduševili su me i nema lepšeg osjećaja nego kad se družiš sa decom. Ovo je izvanredna lokacija, pored vode, znači ovako lepo, mislim vidite tu ima sprava, ima peska, znači mogu deca da se igraju, mogu odbojku da igraju, imaju tobogane. Znači ovo je zaista jedna izvanredna stvar i prava stvar prvog grada Beograda što prave to, mislim što smo na lokaciji ovdje gde će biti Beograd na vodi i ja mislim da je ovo pravi potez. Zlatni rvač se družio sa posetiocima i decom, vežbao i rvao, razgovarao sa novinarima, ali nam je priznao da mu je najprijatnije bilo u razgovoru sa svojim novim drugarima. Iskreno da vam kažem, nisam mogu da verujem kako pitanje sam dobio od deca što imaju 10, 11, 12 godina. Da li ti teško padne kada izgubiš i šta ti kad proleti kroz glavu? Bravo. Kakva pitanja postavlja? Evo ovako. Jako je teško kad izgubiš, ali eto, znači to sam rekao da moraš da poštuješ prvo protivnika. Da li si razmišljao o nekom drugom sportu? Nikad nisam, trenirao sam fudbal kad sam bio mali, da kažem, ali rvanje je bilo broj 1 u sportu, ja opet da se rodim, ja bi se opet bavio rvanjem. Kako je bio osjećaj kada si stajao na pobedničkom postolju sa zlatnom medaljom oko vrata? Pa taj osjećaj ne može da se opiše, to trebaš da doživiš prvenstveno da bi znao u stvari kako je, ali onda ne budeš svestan šta si napravio, jer jednostavno, ja kad sam stao na to postolje, mislio sam da će ne znam šta, isto tako 2014. kad sam bio prvak sveta, rekao sam uvijek sam maštao o tome, kad sam postao prvak sveta, stao sam na postolje i rekao sam šta sad. Davor Štefanik je srpski reprezentativac i naš najuspešniji rvač u grčko-rimskom stilu. Njegovi uspesi, kao i učešće u programima namenjenim demonstraciji osnova rvanja deci, u mnogome doprinose afirmaciji rvačkog sporta kod najmlađih, ali pre svega u razmeni pozitivne energije i dobrom provodu u kojem svi uživaju. Pa čini mi se da, pa on je rekao i sam da nije grup sport i pa i meni se čini ja da se nabavim kao što smo primjer možda bi rvanje trenirao. A ti? Kako si se probao i da li si probao rvanje? Da, probao sam rvanje i super je bila. Da. A Davor je li okej? Da, odlično. Ti, tvoj utisak? Pa Davor je okej, ja bih isto žela kad porastem da budem rvač. Rvač? Da. A sad mi recite, momci, da li vam se sviđa ovaj park i ovo? Da, sve je lijepo uređeno. Da, jeste sve. Jer dolazite ovdje sigurno? Pa da, dolazimo. Pa bilo je super, igrali smo razne igre, pričali smo s Davorom, malo smo se upoznavali s njim. Čini rvanje? Pa okej, ali mnogo teško. Jer si probala? Ne. Pa meni se sviđa rvanje, samo što mislim da je to malo pregrup sport. Ja treniram tekvondo, ali grublje je sve. Bravo. A moram da vas sad pitam, jel se sviđa ova Savska promenada, ova igrališta? Da, ovo je lepo. Da čekam da se završi.